I čao svima ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Danas ćemo raditi unboxing moje nove podloge, tako da prvi put sam uzeo, da kažem, malo skuplju podlogu. Radi se o Orion Red Dragon RGB podloga, tako da u suštini po kutiji, ono, mislim, najbolje smo ovo, ono šta ja znam. Nazad, suštini kutija kao kutija. Ajde da vidimo mi šta ima unutra. Tako da vidimo da niko nije otvarao pre nas. Tako da ćemo sad mi da otvorimo ovo. Ako uspem. Evo ga. To je sišla nam je cijela narukvica. Najde, nisam je pokidao. I ajmo da otvorimo. Evo šta se nalazi unutra. Opa. Evo je sama podloga, inače podloga je teška, ne znam iz kog razloga, vidjet ćemo kad je otvorim. I wow, ajde vidi, kutija nema ništa, nice. A i šta će nam za podlogu nešto sad? Ajde, otvorimo ovako. Inače podlogu ne možete savijati ili što, brate, ovo je metalna podloga ili šta? Znate vi kako je teška? Da skinem ovo. I evo je sama podloga koja je, ljudi, ima težine, iskreno. Evo, ovdje nam piše Red Dragon. Gdje imamo ovo, tu metal, ne znači tu miš da se zakači. Malo me sad to brine. Nazad, u suštini imamo samo ove gumene delove da nam ne klizi po stolu. I to je to, u suštini ide preko USB-a, pošto RGB treba negdje da dobije struju. Tako da, ljudi, evo je podloga. Snimio sam ovaj klip jer, ono, nema ni jedan unboxing na, da kažem, u našem jeziku, tako da sam odlučio da snimim i sad ćemo pogledati efekte i kako to sve izgleda. Inače, da, nisam rekao, to je rekao sam, preko jednog običnog USB-a dobija struju. Koji je, naravno, kabel je pleten. Znači, nije ono, da kažemo, neki jeftin. Evo ga, zamračio sam malo sobu i da vam pokažem kako izgledaju modovi. Znači, u suštini, tu na gore, sad nećete vidjeti verovatno, ali radi sve na dodir. Znači, ovo nam je mod, evo, možemo na dodir, bukvalno da menjamo modove koje želimo. Ajde, smanjim još ovako. Možda se onda lepše vidi, da, možda ovako se bolje vidi. Znači, možemo da totalno ugleda, sad se ne vidi ništa na kameri. Možemo da upalimo zeleno, žuto, tj. Ovo menja boje, ovo nije ni zeleno, je početak samo. Da, ovo menja boje u krug. I poprilično lepo izgleda. Ovdje imamo sljedeći mod, samo crveno. Ne znam kako da snimim to, ovako bi bilo dobro. Onda, šta je ovo, plavo, lila nešto. Full plavo. Evo je neki neon plav, ne znam kako, ovo je zeleno. Onda je on tu, ovako ide u krug boje. I evo ovako. I možemo da ugasimo. Tako da, eto, u suštini, sad je kad upalim još RGB na kompu, bam! Onda, ono, full. Evo, ako moj, da upalimo ovo svetlo. Ovo mi je bukvalno u kompjuteru, samo belo svetlo. I ovako se vidi ovo što sam teo da vam pokažem, da sve radi na dodir. Znači, da ugasimo sad. I mod koji će najvjerovatnije koristiti dosta, to je, možemo reći, definitivno ovaj. Evo ovako, ljudi, samo za kraj da vam kažem da sam ja koristio podlogu, znate vjerovatno svi koju, X7 od A4Tech-a, X7 Gaming, i ovu podlogu koristim nekih, hajde kažemo, 4 godine. Za tih 4 godine ova podloga bi izdržala još 4 bez problema. Ali koristio sam
podlogu. Ova podloga je, ljudi, stara skoro 7 godina. Znači 7 godina stara podloga, koja se koristila još eto i dan danas, ali sad je zamenjena. Kao što vidite, najveći problem ove podloge je bilo ovo, da je bukvalno sišlo. Mislim 7 godina, ljudi, podloga stara 7 godina. X7 Gaming, znači mogu svakome da preporučim za... Ova manja verzija košta, ja mislim, oko 3,5 eura, dok ova veća oko 6-7. Inače, ja sam naručio već jednu. Dve X7 podloge za sestru i za Kevu, tako da njima zamenim za novu podlogu, kao što vidite. Tako da, ova podloga 7 godina. Tako da svakome stvarno preporučujem X7 podlogu. Jeftina, a dobra. Tako da, i veliki pozdrav za Baito računare. Od njih sam kupio sve ovo. Tako da, stvarno jedna korektna i dobra firma. Znači, možete kupovati od njih bez ikakvih problema. Pošalju vam, u suštini, sve je dobro. Ako nemaju slučajno nešto, nabave u roku od 24 sata. Ljudi, u roku od 24 sata oni nabave nešto što vama treba. Naravno, što se može nabaviti. Tako da, ne kao što druge prodavnice, imao sam iskustva. Pa, rok nabavke od 5 do 10 dana i tako to. Ovu podlogu oni nisu imali na stanju. Za 24 sata su ju nabavili i za 48 sati je kod mene podloga. Tako da, stvarno veliki, veliki pozdrav za njih. Od njih sam kupio i procesor i matičnu i RAM, sećate se toga upgrade-a sigurno. I ni tamo nisu imali ni ploču, ni procesor i bukvalno za 24 sata su ju nabavili. Pazite, procesor koji se teško nabavlja, koji je u zadnjem vreme nestašica tog procesora, oni su ju nabavili za 24 sata. Tako da, stvarno veliki pozdrav za njih. Tako da, ljudi, to je to. Čujemo se i uskoro stiže room tour. Završnica 2018.